I velik pozdrav svima koji prate Crazy AA. Danas ćemo malo da igramo Plants vs Zombies, znači prvi gameplay na kanalu. Nemojte se plašite, ovo je samo zombi. Znači ovo je jedna stara igrica, nisam imao šta ni da snimim, nije mi se ništa. Sad ovo ko želi da gleda. Kad gleda ja neću. U stvari moram. Evo ga. House. Čuvamo ovu kuću, svi znaju ovu igricu. Pređemo 2-3 ove partije i samo da se javimo, znači, zato što nismo uveđavo dugo snimali. Sad će biti nekih zanimljivih klipova i ono bre, bit će nešto oko futbala, neki dribbling skills i nešto. Sad ovo prvi nivo kao prvi nivo, evo kao što vidite, kreće prvi zombi. Inače ovo, ko želi ovo da snima, niko to ne želi da gleda. Ovo je ono prvi gameplay, čisto onako, bit će i peti challenge-a, bit će svega. Samo da izbacimo nešto, znači da se zna da smo izbacili video. Na Crazy AA, inače Vuk je Anjin brat, Anja je tamo sa drugaricom. Evo, znači, ovo je ono čisto glupost, ono čisto onako, kao ovo je finalni pokušaj. Mislim, glupost igrica, da može nekom da bude zanimljiva. Meni jeste zanimljiva, zato što, ono, znači, kao, dok igrate, pravi nivo nije zanimljivo posle, ono sve zanimljivije i zanimljivije, zato ja neću da igram više. Znači, dok se ova cela staza ne popuni, ne prekidamo sa snimanjem i da, šta da kažemo. Postoji jedan moj drug, ja i on smo fudbaleri. I on je sad došao kod me, svi možda znate da ja živim na selu i on ide za 3-4 dana, došao moj ćale. Da, znači on dobro igra fudbal kao što igram i ja. Dobro, ali ja ne znam, nije mi to nešto, ne snima mi se. Zato što drugačiji smo ti fudbalera, ja igram za Radnički Niš. I on je igrao za Radnički tamo, ali iz Beograda, neki novi klub, dobar je fudbaler. I eto, čisto zbog toga hoću s tim njegov dribbling skills, njegov šut i to. Nažalost, nećemo biti na nekom travnjaku. Nećemo biti na travnjaku jer nemamo trenutno dostupan travnjak. Znači, ono, bit ćemo na betonu i bit ćemo na malim golićima da moćete vi da vidite o čemu se radi. Znači, ovo klip je samo čisto onako da se ispričamo i da ja vidim vas, da vi vidite mene i da vidite Crazy AA, novi klip. Znači, nije bilo klipa mjesec dana. Meni je žao zbog toga i ono, znači, bit će sad klipova redovno i to je to. To sam samo imao i da vam kažem. Ova igrica neće biti, znači ono, neće biti više. Tako da imam puno ideja smo pisali, znači peti challenge će biti. Biće peti challenge-a. Mislim, bit će sigurno peti challenge-a, a samo je pitanje kada. Sad ne planiramo da snimamo 500 klipova nedeljno, znači ono, ne planiramo da snimamo 7 klipova nedeljno, znači svaki dan klip. Nekad 2, nekad 3, znači ne može, prosto nemamo vremena. Sad će škola, tad jedva 1-2 klipa, znači bit će svašta. Bit će jako zanimljivo cijele godine. Ja ovdje sam trebao staviti, ne veze. Znači, evo da idemo, znači cijele sa srpskih tutoriala je otišao na more. Retko i on postavlja videe. Gledamo tu neke Balkance, ali slabo, znači. Sad su i ovi što su popularni malo oslabili, kao što je Nixa Zizu, on je baš oslavio, kao i srpski tutoriali. Jedno Kovalska i Serbian Games BL snimaju redovno. Ja Serbian Games BL Minecraft što snima, znači to mi se ne gleda. Gledam samo FIFA 15, tako da ja nisam nešto da puno volim Minecraft, znači neću to
da snimam jer mi je to glupa igrica. Ja sam stavio FPS do 10, verovali vi ili ne, zato što stavljao sam do 60. Snimam na 60 i bugovala je nenormalno, nije zbog računara nikako, nego zato što, kako se zove, ajde bre, požuri bre, cvetići moji, ajde, nije do računara nikako, nego zato što kao imam neki program dodatni koji ide uz Plants vs Zombies da bi skinuo trial verziju samo da odigram i da snimim nešto. Biće sitnih igrica sigurno, ali samo po 1 ili 2 gameplaya. Ne zna se, ali biće sitnih igrica, biće PES-a 15, biće unboxing i review PES 15, ne verujem. Sorry, ne verujem za PES 15. Neće biti PES, jao što sam uradio. Neće biti PES 15-ice, verovatno. Ali dobro. Znači, izvinite što čukće. Biće raznih klipova, znači biće room tour, to nisam najavio. Snimila je sestra room tour, ali vidite, taj room tour se malo iskomplikovao i nije se iskomplikovao, lepo je ispao room tour, sve ono je bilo ekstra fino, ali došlo je do problema, a problem je bio, kako se zove, zato što ja sam instalirao novi Windows, nisam ni znao da je sestra na kompu bacila room tour, što je jako loše, ali dobro, znači snimit ćemo novi, odnosno ona će snimiti novi, sestra sad neće se vidi, baš sad, ali bit će i ne. Vrlo uskoro, ja kako sam sam pogrešio, što sam stavio bombu kao, mislim glupa bomba. Evo znači dovoljno. Liko, ja znam da se ovo sad vama ne gleda, ja ću ubrzo da završim ovaj video jer mi se i meni ne igra. Znači da završi ova partija, the end, Plants vs Zombies i brišem odmah. Ovo je treći nivo, čini mi se, ne? Ovo je prva staza piše. A ima 3 staze. Te 3 staze, znači kako ova, ona na bazenu i ja mislim ona na krovu. Ja sam ovo igrao što sam bio mlađi, znači ono, baš sam bio mali kad sam ovo igrao. Ne znam, možda 6 godina, 5-6 godina. Ne znam, i ja sad tačno ne sjećam se, ali to je jedno. Bilo je kad sam bio mali, kad sam ono baš bio mali. Ja, znači ovdje se bliži kraj, dobili smo ovo. I da, znači ja sad imam ovdje i kupine, evo meni. Imam ovdje i kupine i malo moram i da pomažem i tako, znači sad mi niko nije kući pa imam vremena da snimim video. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog prvog gameplaya na Crazy AA i 4. videa. Dobro napreduje kanal za samo 4 videa, ja mislim da kad bude 100 videa da će to biti bomba. Mislim, nemam puno subscribera, ali ja mislim da ako radimo i da se trudimo da će biti svašta. Tako da, to je to.